Večeras je održana dugo najavljivana redovna izborna skupština fudbalskog kluba Budućnost. Skupštini je prisustvovalo 32 člana od 43 koliko je predviđeno starim statutom. Prisutni delegati su posle usvajanja novog statuta, u kom su najzanimljivije odredbe da je boja promenjena i vraćena crvena. Takođe, novim statutom je predviđeno da upravni odbor može u posebnim okolnostima ustupiti rukovođenje klubom, pravnom i fizičkom licu koje unese dovoljno količinu novca za funkcionisanje kluba. Novousvojeni statut je usaglašen sa statutom Fudbalskog saveza regiona Zapadne Srbije. Najvišim pravnim aktom fudbalskog kluba Budućnost predviđeno je da skupština broji 27 članova koji su takođe izabrani večeras. Na predlog radne grupe Radivoj Milutinović je izabran za predsednika Skupštine, a za potpredsednika je izabran Dragan Brdarević. Njih dvojica će u narednom periodu obavljati i funkcije predsednika i potpredsednika upravnog odbora, a članovi će biti još i Saša Đoković, Slobodan Panić i Zoran Stefanović. Statut predviđa da upravni odbor rukovodi klubom, a njegov predsednik je ujedno i predsednik kluba. Za članove nadzornog odbora izabrani su Boris Avradojičić, Zoran Obradović i Miloje Obrenović. Novi predsednik Radivoj Milutinović je član gradskog veća zadužen za sport i privredu, kao i predsednik komisije za sport, a pre formalnog preuzimanja dužnosti je već preuzeo niz aktivnosti kako bi se saniralo stanje kluba koji je u minusu 20 miliona dinara. Upravo ti problemi koje ste naveli, oni su inicirali održavanje prethodne, da kažem, konstitutivne izborne sednice Skupštine, a danas je održana prva redovna. Da smo prošli put zaključili da je klubu potreban usaglašen statut. A što se tiče tih problema, naravno, mi već imamo i planove i ideju. Evo, već sad, odmah po završetku sednice Skupštine, bit će održana prva sednica upravnog odbora, gde ćemo izabrati direktora kluba i, tako reći, od sutra se uhvatiti u koštac sa svim tim problemima. Imamo i predloge i rešenja. Pa ja sam to rekao i prošli put, osnovni zadatak nove uprave je da kažem, legalizuje klub, da sve poslove, sve odnose dovede u legalne tokove, da sve bude u skladu sa statutom kluba i rešavanje svih problema. Mi smo za ovih, da kažem, 7 dana rešili dva ključna problema. Uključena je struja, uključena je voda, isplatili smo za ostale stipendije igračima, tako da ćemo se i buduće tako odnositi odgovorno prema klubu dok budemo mogli, a nadamo se da uz pomoć svih ljubitelja fudbala u ovom gradu i oni koji mogu i koji žele da pomogne tom klubu uz jedan tolerantan i pomirljiv odnos i uključivanje i bivših i sadašnjih i ljudi iz sporta i van sporta, doći do nekog boljitka. Na prvoj sednici upravnog odbora koja je održana posle skupštine kluba za direktora je imenovan istaknuti privrednik i vlasnik preduzeća Ingrap Omni Teodosije Krstić. Ipak rad jednog kluba se pre svega ogleda u rezultatima na zelenom tepihu. Nema sumnje da će nova uprava uložiti maksimalne napore kako bi uslovi za ostvarenje dobrih rezultata bili optimalni. Prva prilika za to je već u subotu u Požezi, kada Budućnost gostuje poslednje plasiranoj ekipi na tabeli Srpske lige Slozi.